posle 27 godina zajedno, najveći strah Miljane i Slavice je da budu razdvojene. Znam da imam već 65 godina. Ja se nadam da ću dovoljno živjeti da ona obezbedi sebi krov nad glavom. Ja Miljanu u proseku 15 puta dnevno dignem. Mama je već 27 godina, moje ruke, moje noge i moja najveća podrška. Pa boli me to što stari. Da. I što je sve teže i teže. Još uvek nemaju siguran dom. Sama pomisao da ćemo završiti na ulici strašna. Najviše se plašim da će nas razdvojiti. Ne želim da budemo razdvojeni. Sve što želim je da Miljana bude sigurna da ima dom gde će da živi. Našoj sreći neće biti kraja kad budemo imali svoj krov nad glavom. Pomozimo Miljani i Slavici da ostanu zajedno.